Pozdrav svima, u ovom videu ćemo rešiti jednu nejednačinu. Dakle, ovo je eksponencijalna nejednačina. S obzirom da imam 4 pa na x, ja 4 mogu da zapišem kao 2 na kvadrat, pa će to biti 2 na 2x. I s obzirom da je ovo dole u imeniocu, ja ću dakle sve ovo da pomnožim sa 2 puta 4 na x plus 1, pa će se to prebaciti sa ove strane. Da je manje od... Ovde ostaje, dakle, samo 16, a mi 16 možemo zapisati kao 2 na četvrti. Pošto imamo množenje istih osnova, dakle, sve pod jedno, bit će 2 na 2x plus 4 kroz x plus 1, da je manje od 2 na četvrti. Pošto imamo potpuno iste osnovi sa jedne i sa druge strane, dakle, odavde sledi da 2x plus 4 kroz x plus 1, treba da bude manje od 4. Dakle, uzimamo samo ono što je u stepenu. I sada ovo sredimo. Mogla bi četvorku da prebacim sa ove druge strane. Dakle, 2x plus 4 kroz x plus 1 minus 4 je manje od 0. Zajedničko na ZS, dakle, ako stavimo ovde kroz 1, za sve ovo bi bilo x plus 1. Pa ćemo imati 2x puta x plus 1 plus 4 i minus 4 puta x plus 1. Da je manje od 0. Dakle, sve pod jednu razlomačku crtu. Sad ćemo malo to da sredimo. Dole ostaje x plus 1, a gore imamo 2x na kvadrat plus 2x plus 4 minus 4x minus 4, da je manje od 0. Imamo 2x na kvadrat, 2x minus 4x je minus 2x, a plus 4 minus 4 se skrati kroz x plus 1, da je manje od 0. Mogu da izvučem ovde 2x ispred, pa će mi ostati ovde x minus 1, pa sve to kroz x plus 1, da je manje od 0. I sad rešavamo ovu nejednačinu. Ja to volim da radim uz pomoć tablice, pa ću staviti ovako 2x, x minus 1, x plus 1 i na kraju imamo, dakle, stavit ću ovako f kao finish ili puna ova nejednačina, odnosno cela nejednačina. Za 2x, dakle, ako je 2x jednako nuli, x bi bilo jednako nula, pa tu imamo, dakle, presek nula. Za x minus 1 jednako nula, x je jednako 1, pa imamo presek 1. A za x plus 1 jednako nula, x je jednako minus 1, pa imamo presek minus 1. Dakle, ovdje ću staviti minus 1, ovdje ću staviti nulu i onda imamo jedinicu. Naravno, minus beskonačno, kao ovamo je plus beskonačno. Za 2x presek je 0, što znači da će dotle biti minus, dalje plus. Ovde je bio presek jedinica, pa imamo minus, minus, minus do jedinice, onda plus. Ovde je minus 1, dakle ovde stavljamo minus, od minus 1 stavljamo plus. Sad gledamo, minus i minus daju minus i minus daju minus, ovde je minus. Minus i minus daju plus i plus, ovde će biti plus. Dakle, gledate po kolonama, plus i minus, minus i plus, minus. Ovde su sve plusevi, pa je ovde plus. Pošto treba da bude manje od nule, dakle, rešenje će biti u ovim intervalima. Što znači da je x element od minus beskonačno do minus 1, unija od 0 do 1. Ovo će ujedno biti, dakle, rešenje i polazne nejednačine koju smo imali na početku. To je sve za ovaj video. Pozdrav!